Veliki pozdrav iz Subotice i od My Lovely Kitchens. Danas ću da vam pokažem kako sam pravila jedan veoma prost sladoled u koji ide jako malo sastojaka, to jest samo 3 sastojka. Vanilin šećer u suštini možete dodati, a i ne morate. I ukuse, pokazat ću vam kasnije, dodajete kakve god vi želite. Za ovaj recept bit će vam potrebno pola litre slatke pavlake. Zatim bit će vam potrebno pola kilograma šećera, 2 vanila šećera i pola litre jogurta. Da li ćete grčki jogurt ili običan jogurt, uopšte nema nikakve veze. Dakle, ja sam s običnim jogurtom i uspela je. Slatku pavlaku dobro izmutite. Pazite, molim vas, kada budete mutili da vam se ne napravi onaj puter. Znači, mutite samo da je čvrst, ne da se stvrdne. Zatim dodajete šećer, pola kile šećera. Dodajete jogurt u umućenu slatku pavlaku. I dodajete 2 vanila šećera. To vam je cela umetnost, kako ja kažem. To sve zajedno umešate. Dobili ste jednu osnovnu smesu i od nje možete da pravite sladoled sa kokosom, možete da pravite sladoled sa kakao ili sa čokoladom, zatim od Nescafe, pa dobijete onako kao čokoladni. Možete ananas da iseckate, izblendate, možete dinju, možete da iscedite limun, možete od naranđe, možete od banane, možete od šumskog voća. Ja sam u suštini pravila od šumsko voće, sam izmešala sa kokosom. To je bio jedan ukus, drugi ukus je bio sa Nescafom i treći ukus je bio sa seckanom čokoladom. Eto, to je sve. Veliki pozdrav od mene, hvala što me pratite i doviđenja.